Dobar dan, dobar dan i dobrodošli nazad posle male pauze. Evo nas ponovo u streamu i posljednji put smo se družili na jutarnjoj kafi. Ako je niste videli, imate naravno ceo stream na kanalu i imate timestampove sa sadržajem. Hvala još jednom svima koji su ustali u subotu i svratili da u tom malo produženom izdanju, što bi rekli, izbleje i čuju šta ima novo, jel? Kao i svaka jutarnja kafa, što bi rekli. Hteo sam i večeras da preskočim stream i da svoju energiju sačuvam za sutra, pošto od sutra ide nuklearni udar, što bi rekli. I za početak vratio sam se ponovo i čitam pažljivo PlayStation NDA, da me ne bi banovali sa lica zemlje. Kaže ovako u mailu. Kaže... review and general coverage embargo. All impressions are embargo until Wednesday, August 31st. Vremenska zona naša, London 4 popodne, Berlin 5 popodne. Dobro, ja u svakom slučaju neću pre 7 da krećem stream. Starija gospoda su na poslu, rade i to sve, tako da sutra pre 7 nećemo da krenemo, ali sutra od 19 časova La Bomba. Priča sa to jest igra sa vrhunskom pričom, vrhunska franšiza. Bio sam potpuno raspamećen kvalitetom drugog dela, iako nisam igrao prvi. Mislim, kao... I kad su te prve naznake bile da će da remake-uju prvi deo, odustao sam od svake pomisli da igram staru verziju. I čekam i da sačekam ovu novu. I to se i desilo. Stigla mi je nova verzija koju su radili u tom novom engine-u gde su radili The Last of Us 2. Tako da je s vizualnog aspekta i mehanike, to je sada identično kao dvojka u tom smislu. I radujem se do jaja walkthrough serijalu od sutra. Taj koji krećemo, keca The Last of Us PlayStation 5 Remaster Edition. Prosto, kao što rekoh, najviše mi je fora što nisam lično prelazio keca, tako da će to za mene biti ekstra iskustvo do jaja, playthrough, što kažu, blind playthrough radim sutra od nule i maksimalno ću uživati. Stream će biti označen kao no spoilers, prosto zato što je blind, first play, što bi rekli. Prvi prelazak i to sve. Masa ljudi naravno igrala staru verziju, znaju sve šta i kako, ali baš hoću maksimalno da uživam. I masa ljudi koji su igrali keca, sigurno će gledati ponovo. Sad ne znam da li su sve identično namestili ili će biti neke razlike u ovoj novoj remasterovanoj verziji, ali definitivno će biti njima zanimljivo da vide ponovo, obzirom da ta igra već ima koliko je izašla godina, da vide ponovo celu igru u tom potpuno novom ruhu, što bi rekli grafički i to sve. Verovatno ću igrati u, nažalost, performance modu, koji je malo manje oštrine od 4K moda. I to je i dalje najveća rak rana ove PlayStation 5 platforme. Prosto nije mi jasno zbog čega ne dopuštaju 2K, taj među mod neki 1440p, da igra može da radi i u njemu. I da cilja kroz taj mod na 60 frame-ova. Jer 4K pokušava da dosegne 40 frame-ova, ali definitivno radi na 30 sa varijacijama i apsolutno me peku oči od toga.
Naravno, očekuje se i day one patch koji nije još legao, tako da će ljudi koji regularno od petka budu igrali, igraće sa tim novim patchem. Za sada je nekih 79 GB velika instalacija, čisto da znate okvirno. Da li će se to promeniti nakon tog patcha u petak? Ne znam, moguće. Tako da da, to je to. Tako da sutra ono, pozivam vas sve ljudi, 19 časova uveče, lagano ćemo bez žurbe, dok se skupe ljudi, dok YouTube notifikacije, to sve. I onda ćemo napravimo pravu filmsku atmosferu, ono, bukvalno. Teško će mi biti jako da kada bude izašla igra na PC-u, da ne igram ponovo, pošto ono kao, jel? Ali definitivno, po ko zna koji put, prosto Master Race, ono, platforma će pokazati svoju moć i isto kao što je sa Spider-Manom, isto kao što je sa God of War, sve su to brutalne igre i na Sony-u, ali na platformi ovoj igra nema granica i daje svoj apsolutni vizualni maksimum. Mislim, gledamo samo vizualni aspekt, ono, igra je dobra pa je dobra po priči, po svemu i u drugim aspektima i na bilo kojoj platformi. Ali ono, ako hoćete da stvarno sija ono punim sjajem, to je prosto to, bojim se da se onda čeka PC verzija. Međutim, to ne znači da ne treba da uživamo od sutra i ovaj da u ovoj filmskoj priči, pošto ovo jeste filmska priča, da nije, ne bi ni pokušavali da ga da je ekranizuju, što bi rekli. Ukusi su različiti i svako ima svoj ukus, svoje afinitete, tako da razumem ljude kojima se dvojka The Last of Us nije svidela, razumem ljude kojima se dvojka The Last of Us apsolutno mega svidela, ja sam jedan od njih. Rekao sam kad sam prelazio dvojku ovde na kanalu, ja sam čovjek koji je potpuno neopterećen pričom iz keca, jer ga nisam ni video ni igrao. I nekako sam pristupio ono tabula rasa, što bi rekli, daj da vidim kakva igra. Nije uopšte presudno da kao moram da znam keca, da bi ono, neki naravno elementi priče se nadovezuju i dalje i to sve, ali opet meni je dvojka ono legla, ali je kompleksna, teška je, nekako nije lako štivo, kao i knjige što imate, imate lake knjige da ih čitate onako zabavno, imate knjige gde morate se fokusirate, gde su likovi i zapleti, gde onako dosta dublje to razvijeno i zahteva veći fokus od čitaoca. Tako je ovdje u igri isto, ista priča, bar sam ja to tako nekako ono doživao, nemam pojma. Sa druge strane, zatišje pred buru, ovo danas, imamo jednu igru koju potpuno ono, staviš čačkalicu u usta i uključiš ovu igru, ako te mrzi, brate, da ideš tamo negde nizvodno Dunava, da ima manje govana u vodi, da pecaš, jel? Igraš ovako neki fishing simulator. Čuo sam da ima ovaj... Čekaj da im šta je, delete profile. Ovo sam me nešto slučajno klikto pa iskreirao. Dobranješ jednom svima. Poseban slatki pozdrav mom slatkom drugaru. Gde si, baki? Pozdrav za tebe, za gospođu. Ste dobri? Kako ste? Šta radite? Ako niste znali, i novembra meseca, krajem novembra meseca, na Beogradskom sajmu bit će ponovo održavan Gamescon, beogradski, Belgrade Gamescon, koji će trajati 25. 26. i 27. novembar. To sam čuo. Danas, eto, čisto i to da vam da podelim s vama. E sad, šta će biti od sadržaja, nemo me držite za reč, nemam pojma. Ali ako bude, ono, potrudit ću se da ono, skoknem tamo i da vidim te neke drage ljude, se malo podružimo, što bi rekli. Tako da da, ono, obavestit ću vas o detaljima ako dođem do njih, što bi rekli. Dobro.
Pita Đorđe, kako može izvodno da ima manje govana u Dunavu? Pa može, burazir. Govna su potrošna roba, a ljudi mnogo jedu govna. Mislim, kad pecu ribe i to indirektno. Tako da onda ima manje tamo. Da vidimo šta kaže. E da, ima još jedan novi fishing simulator od onih likova što su radili onaj hunt, lov onaj. I sad će da naprave special kao edition tog hunta samo za ribolov. To sam video negde, ali ne znam da li je zašlo to. Type your name. To sam ja. Ajde vidimo šta kaže igra. Ajde baš da vidimo. Dakle, profile fishing net, ne znam šta je, ček da im, ja mislim da sam na mesti ovde. Inače, vidi se po glavnom meniju koji je ono raspad totalan da je ova igra... Deo je V-Sync uključen, jest. Dobro. Vidi se da je neki ono... Guerrilla development. Go fishing! Idemo odmah na pecanje, brate. Call of the Wild, kaže Pantić. Pa mislim da da. Call of the Wild, pa ima sad nešto samo za pecanje, izbacuje neku verziju igre. Ono, sada je to ekspanzija ili ceo novi Call of the Wild. Bam liga. Welcome to Ultimate Fishing Simulator 2. Do you wanna start tutorial? Može, Buras. Može tutorial. Da je pravi kanal DTD tamo dole, pa i da ga zabacim, blinker i da ne mislim, ali ovako mora prođem kroz obuku ovde, ko zna šta imam. Move around VSD, dobro. Puzi, ovo dobro izgleda. Mislim, vidi se da je sirovo, što bi rekli. Ne može ni da se skače. Kad stisnem shift automatski, ona, nema te inercije, nema ništa. One of the more popular fishing method is float fishing. Mani me float fishing. Čekaj da vidim malo oko. Malo da vidim. Uuu, vidi gljiva, bret. Šteta što ne mogu da kraučujem. Da je gricne. Se vidi ovde nešto uopšte, jeboga, ćačko. Vidi se. Može. Inače, ovih simulator ima 6 miliona, ono... Aj, dobro, ovo je za pecanje namenski, ali... Oni simulatori, šišaj travu, otkopavaj dragocenosti sa detektorom metala, pa onda onaj kompresor za pranje voda. Svašta sam vidio, brate, štance izbacuju ono na tone. Pa onda oni mehaničari, automehaničar, ovaj mehaničar, onaj mehaničar. Float fishing short distance cast. Right mouse button da zabacimo. Hop, evo ga. Zabacio ga Čačko. Na levi klik miša namotavam blinker. Mouse wheel za brže i sporije namotavanje najlona. Drag strength, aha. Znači, da, ono, kad ga navlačim štapom, jel, i Q je za reset. Dobra, zašto je ovo igra ovako tiha, jebote, bre? Što se tu dešava, jebote? Aj, seri.
mi kaži. Da li ću streamovati Mafia 2? Neću. Nemo da me morite sa tim. Da li sam pecao nekad? Pecao sam ono 15 godina, brad. Celo detinjstvo. Da vidimo šta kaže. Evo ga ovde Plovkić, brad. Line is released by pressing... Dobro, can change the real speed. Dobro, ovo smo sve odradili. Long distance, left mouse button. A, pa to mi kaže, buraz, vidi ovo. A, slabo. Excuse me. Ujebo to, da utrile. Aha, sledeći zadatak, uhvati ribu. Underwater camera U. Ne, sorry. Fish takes a bite, you must hook it at the right moment. Try to make the line as tight as you can. I don't know about to jerk. Ooh. Evo ga. Gde je ribić, brat? Ja, evo ga, jedan. Ribić, komada, jedan. Viš kako ga gaj bode sad onako, zamara ga lagano. Opa! A? Evo ga zagrizla je, gricnula je. I sada, sada ovako idemo, op, malo povuče, pa ga namotam ovako, viš. Pa opet ovako malo, pa ga namotam. Pa onda opet ovako malo ga vučeš, znaš, on se ne da kao, znaš, si on tu, vidiš tu. To bije, to grize, brate, to perajma, ono, praćaka. Ali ti ga vučiš, brate, ono, vidiš. Ovako, ovako, op. Ohoho. I tako malo po malo zamaraš. Zamaraš. On se ne da. On se bori, brate, ali nema mu spasa, ono. Čika gajbo ga namoto. Slabo, a? Nakon hvatanja ribe, možda zadržiš ili pustiš. Release the fish now. Select a spinning set by pressing 1. Aha. Ah, pustili smo. Ovo je bila bela riba, klasična. Ima bele... Tamo dole na reci je malo deverike, malo ovo ono, smuđ po neki proleti. E! Imam drugi štap, pazi ovo. Vreme je za novu vrstu pecanja. Na ovom koraku naučit ćeš kako da koristiš spinning metod. Long distance cast, left mouse button. Dobro. Da navodim mamac, in the upright corner on the screen, lure indicator gore desno stoji. Kada pozeleni, znači da je najefektivniji položaj mamca, varalice, šta god hoćete. Reduce the retrieval speed to 10%, mouse will and retrieve the lure to get a bite. Na 10% da smanjim. Evo ga. 10%. Sad ga gajbo mota.
Ništa se ne da jebote, levac. Je li to neki bug u chatu ili... To što piše bistro. Evo vidim Vladatron Neo. Što to znači? Mislim, znam što je bistro, brate. Au! Kafe bistro. Ali šta znači ovo, pošto danas odjednom svi to pišu. Select keep to put the fish in your net. The net is used to manage fish. You can open it by going to the main menu with escape and opening the player profile. What the fuck? Dobro. Nije bug, kaže Vladatron. Šta je? Treba mi objašnjenje. Pressing M will open the map of a given location. Dobro. You can use it to teleport particular spot by clicking the fish. Ground number change the weather. Dobro. Aha. Na ovom jezeru imamo evo i drugu ovdje. Recimo da sam sad preko puta. A, ovo je bio kao tutorial. To je pozdrav za ribare. Za moj 40 kusur godina nikad čuo nisam. Mislim, u onom delu, prvom. Dok sam bio mlađi. To su neke nove pomodarske fore. Da ne kažem nešto drugo. Nije pisalo koja je riba. A brate, ko to gleda? Jel ti u McDonald'su gledaš kad je fish filet, brate? Jel pitaš koja je riba? Ne pitaš, brate. Ćutiš i jedeš. E, dobro. Go fishing. Ćemo ponovo, a? Čekaj da imamo ovdje, imamo ulov. Open fishing net. European perch. Evo ga. Detektovali smo. Mogu da je prodam za 1,78. A mogu i da je ne prodam. Ajde imamo da će se usmrdi ako stoji duže. U smislu ono kao da ne može više se proda. Kao. Eh. Kaže ovako dalje. Čekaj malo ovako. Opa! Cap. Cap. Jackson is a city located US, blah blah blah. Fish on the map. Brown bullhead sockeye. Selno ram. Dobro. A, ovdje mogu da biram gdje ću da pecam. Imamo United States, imamo letnisko, ne znam što je to. Ovo su neke nordijske zemlje, ovo. Slovakija, dobro. Kiel Canal. Povezuje Baltičko more sa Severnim morem. U Rusiji jezero i Tajland. Seri.
Ajmo, pa ajmo redom, ono, znači, bukvalno na svakoj lokaciji ćemo da pecamo po jednom, a? Krenut ćemo sa Murica. U podne, Clear Sky, može, znači to mogu da biram ja ovde. Baš je tiha igra, jebote, neverovatno, ono, počeo sam do daske, do panja, sve ono, uvidi ovo, ovaj. Jackson County, ono, neki zatvor za kauboje, brad. Ovo je Unreal 4, brate, vrišti. Unreal 4-ka, vrišti, buraz. Izvadio sam štap neki, sad boga pite da li sam izvadio kako treba, ali nisam, ono. Ja ću ga zabacim, buraz, pa šta budem. Zabacit ću ga i pravit ću se lud, ono. Nima ovde nekih ribića, uopšte. A, ima, evo jedno. I to na crvuljka pecam, provali ovo. Ej, gore desno, tako se vidite. Crvić. I ovako ćemo polako da namotavamo, da se ne uplaši. Kaže Miško, igra košta 20 evra na Steamu. Tako je. Ovde mi treba nešto za dublje pecanje. Ja mislim, pošto je ovo takav tip izgleda jezera, ono. Dublja voda. Što ima neki chat, ladno je, evo te. Svašta. Uzmu drugi štap. The fish broke off. The set is incomplete. Are you fucking kidding me? Čekaj brate, ostao sam bez puške, stani bre malo. Inventory plus. Set 1, pazi ovo. Incomplete set, kaže. Kliknem na to. Aha, pojela mi ovo, jeboj otac ono. A, moram da kupim. Znači, kad mi mazne ono, će ovo zdravo, jel? Mora kupim sad. Jebote što su...
Pa naravno, evo ga šop jebate. Paketi, fishing setu i rods. Lovak mi ne treba. Ali čisto da vidimo kad smo već tu šta ima. Ne treba. Ne treba. Mamci. To ćemo posle da vidimo. Evo su ovde varalice. Ovako sam imao. Free. To buraz. Sve što je free je moj drugar. Pa pazite, ako je free, ono, daćete mi 850 komada, ono. Čisto da imamo, ono. E tako. A gle, ima i ovih, a? Pa daj ćaći jedno 20 komada. Tako. Mislim, mora od nečeg se počne, ono, znaš. Nemaš sad kao, ono. Ups, ne. Ovo je 2 dolara, to moj krhki budžet neće da podnesem. E, sad kažemo ovde equipment, set, prvi problematični. Biram, ma dobro, imam 27 komada, vrati. Mogu si življavam po jezeru sad kod carana. Set 2, ovo je sve okej, set 1. Set 1, molit ću set 1. E, dobro. Jebi ga, ono... Mora se pazi na sve živo, ono. I kako se mota i... Ovo i ono, ko na pravom pecanju, mislim. Zato se ovo zove simulator. Sredin deva prokletinja, brate. Što misli, ali može da se zaplete u drvo ovo sranje? Ja mislim da ne može, da su to izbacili. Igra bi bila pakao realno, ono, možda u nekom reality modu, ali... se zajebala, došla ko čiče, ono... Vidi kako je, bret. Ne mogu da je okrećem. Grass pickerel, keep. Više ništa ne vraćamo u vodu, bret. Gde je korlušina gore, bret. Ste vidili ovo? Ne mogu... Evo je. Čeka svoj plen, bret. Da li ima informacija kojih riba ima na jezeru? Pa pazi ovako. Tab kaže ovde levo. Teleport long distance cache short is full deep turn the HUD. Nema ovde koliko vidim. Nema, ima samo ovaj glupi chat dole. Ovo je inače neka mega beta early access suspicious verzija igre. Da znate, ovo nije final verzija koliko sam ja skontao. Koliko je mašinica i najlon i to sve. Pa malo pre sam bio tamo. Ako... mašinica do 3 kila je... Evo ga, najlon. 0,78. Dužine ima vazda kako hoćeš. Ovo su male jezera. To je ovaj set sad što držim. Ovaj drugi set je 4,5 kile. Da mogu da vučem, treći set nema, ne, ovo, ovi ostali setovi ne postoje. Znači, to vjerojatno sam treba da pravim na osnovu zarade zapravo da kupujem, jel? Ovde sad, vidiš, ovde imaš namenske štapove i univerzalne štapove, šta ja znam sad, ono. I tako dalje, tako dalje. E! Rekli smo, znači ovo je prva lokacija
ići ćemo sad, daj još jednom da zabacim, ići ćemo na... na ove druge, pošto su u drugim zemljama i tamo ono... čisto ono, okruženje drugačije, riba drugačija. Evo ga ribić, vidi ga. Vidi kako stiže, gledaj ga. On ne zna, on ne može da odoli. Uuu, vidi ovu crvenu njonjeru, bret. Ajde. Ajde, ajde. Ajde, bre. Vidi kako lepo je. Vidi ovo. Opo. Lagano ćemo. Druge lokacije mora da odključim. Pa dobro. Ako mora, nije teško da se uninstalira igra. Smallmouth bass. Svašta ima ovde, to driba. Show in 3D. E, ovde mogu da pokazujem, to jest da gledam ove ribe u 3D-u. Ovo je pijeni perč, brat, vidi ga. Ovo je drugi. Ih. Gledaj, brat. Vidi je, brate, mili. Opasna. Dobro. Kaže ovde level 1, 3 od 30. E sad, pretpostavljam da ovo prodaja ribe nema nikakvog uticaja ni na šta. Jel' tako? Samo da vidimo, da vidimo... što smo rekli, mapa? Exit location imam. I sad možda mogu da odem, sad ćemo da vidimo šta treba, samo da vidimo, tournaments, dobro, aha, evo ga, required level 3, sedmica, 14-ica, 22-ka, 27-ica, ideš u oči, evo, znači ovde moram da, smrdim dok ne dođem do levela 3, a? Evo vidim ovde ima pecaroša koji su inače zadovoljni igrom. U smislu da im se sviđa kako ovo izgleda. Evo malo ću da odemo malo. Ima ovde i nastrešnica neka ako krene kiša jebi ga da mogu tu da pecam odatle. Ejte. A ima još jedan dok ovdje. Lepo su radili ovu scenografiju, da kažem. Fino.
Ovde je za, ovo je za veću ribu, jel? Kod crva je druga priča, jebi ga. Ćemo da imamo da li će crv nešto da namami. Mada tu su one, vidite. Tu su one dole. Da li sam privatno pecaraš, druže, taj život je odavno završen. Možda jednog dana, ono, za nekih 20 godina, ono, više zbog prirode, manje zbog pecanja, ono, jel? Pošto, ono, sve potrovano, sve reke, sve živo. Vidite desno kako se vidi indikator. Ove varalice. Treba da pozeleni. Evo ga, sad je na pravoj dubini. I lagano ćemo da ga... Kako se otkačila jebota? Možda je jaka suviše, pa mi treba ovaj sa jačom mašinicom, jel? Ajde da vidimo, mada... Mislim da ovo je plitak. Ovo je više kod teleskop, ono plitak. Znači, ipak mora ovaj sa varlicom. Ima i dodatna oprema, da je. Ujebote bre. Kako se uvek tu otkači, ona pred kraj sam. Pred kraj.
kraj sam, kraj posle. Sad smo je videli na delu. Opa, Mićo. Viš, ispada ovde odmah jebote. Zašto neće na kus sad, na primjer, da... da canceluje. Radi backsitting, viš da backsituju ljudi, brat. Ova će sutra da bude banovanje na kanalu Lele, Lili. Kad dođu pa krenu, ej, nemoj tako radi onako, nemoj tako radi ovako. Polako ljudi, jebote, ono. Znači, nema to ovde, ne može i tačka, bre. Neću mi se chat pretvara u svinjac, ono, zbog par ljudi, bre, samo. Da ne mogu ljudi se opuste da uživaju, bre. Motaj, druže, motaj. Ajde, da te vidim sad. Što se otima, što se ne da. Yellow perch, kaže. Šta je yellow perch? To je ovo. Smo imali već ovo, nismo? Jesmo? Nije klimu ne tebe, brate, niko time auto. Koliko ja znam. Podešavam ja ovaj, kako se zove, imam podešavanje, namotavanje na scroll gore i dole. I onda tu menjam. Znači ono, mogu lagano da je privlačim nazad, mogu ono, naglo. Ali ima ta fora da moraš ono štapom samim da je kao navučeš pa namotaš. Znači, ovde verovatno je ono to kompleksno razrađeno, mislim, zato što ima različitih riba i to sve. Plus ova različita oprema. Plus ovaj što mi imamo ovaj bazični štap, tako da Boga pitaj šta sve ovde zapravo ima, jel? Gde ja vidim... Aha. Dobro. I šta je ova crta ovde siva? To možda neka fora. Ajde vidimo baš. Pecat ćemo dok ne pređemo tu crtu. To je ono speed, vidite, desno. Znači, što je manji speed, sporije na motovom. Evo, sad je speed 16%. To je ono ništa. Povećam na 28%. Evo, vidite kako sad ide. Ali je fora što mora da ima dubinu. Evo, sad kad pozeleni. Privučem još malo. Mora da ima tačno i...
udaljenost. Evo, sad je na pravoj. Dubini i prava brzina. Evo ga, opa. Opet ovo isto, dobro. Ja mislim ima nešto, 3-4 vrste ribe valjda u svakom ovom jezeru, ali ko zna. Samo da vidim ovde. Znači, sutra okvirno planiramo oko 19 časova da krenemo od The Last of Us, ovaj novi remake, Kids, da znate, ovaj, ljudi koji su se kasnije uključili u stream. I onda lagano dok se ljudi uključe, znači efektivno ćemo početi da se igramo oko 7:20, tako nešto. Ovo plavo je. Pumpkin seed. Šta mu to dođe? Što čudno je. Nisam... Samo sekund. Rob G, napiši mi ponovo, samo me taguj. Ovaj, nisam video poruku. Ili ako je nešto privatno, piši tamo na inbox, na Discord. Gde si, Jaki, pozdrav. Ćao, Srđane. Najomrženija riba moguća. To kad upecaš, ne vraćaš u vodu. Što? Last of Us, isti što sam prelazio. Ne, prelazio sam dvojku. A ovo je Cats, Cats nisam igrao. Nego su Catsari masterovali da bude kao tehnički, vizualno kao dvojka, ono, nadrkan, jel? Samo da vidimo ovako, kaže equipment.
Set 2. Dve i po kile, pet kila. Pa sa ovim bi trebalo da kao mogu veću ribu da izvučem napolje, navodno. Ali zbog ovog plovka... Hajde, probat ćemo što ja znam. A, rečni parazit, aha. Da, to je ono riba koja, da kažem, šteti drugoj populaciji ovih normalnih riba. Potiskuje i te fore, ono. Gledao sam u Americi da imaju problema sa tim nekim ribama koje onako imaju neke zube, ono, onako zubato deluje i kao s njima je frka velika jer su se nešto nakotili, ne znam odakle. I suzbili su populaciju ove redovne ribe koju ljudi, ono, inače pecaju i to sve, ono. Bebi, ajkula, brate, nisam znao da ima ajkula tamo. Šipak šljivo. U stvari može i onaj, kako se zove, takaj si reći. Gde si, Tomberi, poz. Da, definitivno samo ona dubina dolazi u obzir, ali sa ovim štapom ja mislim da mi možemo na na onom prvom jezeru sa ovim štapom da možemo da prihodujemo nešto. To nije to. Gde sam ja bio? Čekaj, bre, ovdje ima. Old Bridge, jel? Da smo tu bili, jel? Nismo, jel? Pazi, patka je, to jest ovaj gnjurac. I stari most, kao. I drvo koje pluta, evo. Mislim da ovde možda možemo. Dvojka.
Dvojka. Olovo kaže float 3 grama, 3 grama puta 2. Sinker level 1 pre. Ako stavimo ovo, ovo je sve isto. Ništa ovde nema. Pet kilo. A sve to mora da se kupuje, da se kastomizuje. Shinobi sutra je stream od 7 uveče. Baš pli... Uvidi ovo... Ne bre, ovo je drvo jebote, rekao, kakva je ovo riba? Riba balvan, bre. Žaso. Op. Za malo. Evo ga. Evo ga, buraz. Toga. Još jedan gres. Znači, ovde je pliće, ovde može da se prihoduje. Ispod mosta. E pa ne baš tako, druže. Kao nećeš da smetam u most, ne možeš da baci. Neka zajebancija. Bait hooked on the ground. Evo ga, sad ju vodi. Opa, vidi ovo. Pa znaš ti ih ima ovde, čoveče, gledaj ovo. Našli smo im štek. Našli smo im štek, matore, vidi ovo. Gde si, Marks, pozdrav. Ali gnjurac koji patrolira levo desno. Dobro, okej su radili, ima detalje dosta. Oho, evo ovde dole jedna. Ispod nas. Evo ga gnjurac. Što rode nogice, brate, kod je robot ono. U, evo ga ovaj crvenko. Crvenko i ništa. Kakva šansa domaćeg tima. Kako je prošao, ono, u posljednjem trenutku se predomislio. Oblio ga hladan znoj.
riba. Upeco sam most, jebote. Ovde su šteku, tu ih ima dosta, jebote. Baš ovde. Ovo je travoljeni, ono, standardno. Standardno. Još me interesuje da su one velike... Velike, ozbiljne ribe, kapitalne. Da li mogu da povećam? Ne mogu ništa, probao sam malo pre, ovde ne može, ono. Imam drugi štap za... za te akcije druge. Sa onom varalicom, ovo je za plitko. Stavio sam mu, ali on nije čak ni prihvatio... Jedino da kupim možda ili da napravim od nule. Štap, ali nemam para. Pa i sad ovo. Jebem ti. Oj, štap kida, bre, to je to. Opasna priča. Opasna priča. Kako mi pokido. Sreća pa je free, brat. Gnjurac. Evo ga. Je li to ta omražena što ste rekli malo pre? Jest? Pumpkin seed. Praktično radimo deratizaciju ovdje. Ima li koga u četu iz Australije? Pa teško. Teško, boga mi. Pa kaže.
zato što su navalili ove... Pazi, ovo je bug, jebote. Nešto je zabagovano izgleda. Izvuko, nije izvuko. Otkačila se, nije se otkačila. Brni, okreni. A, Austrija? Ja te razumem, Australija. Pa ne, kao povezujem pecanje, ovo ono. Gde pece ovi u Beču, brate? Na prateru. Plastične igračke. Uuu, nova riba. Nova riba u kolekciji, ljudi. Ovo mora se izvadi sad. Jebem ti, kako ode. Kako ode. Ej, što mi je krivo. Pazi, dve su ovde ispod, jebate. Uff, kako je projurila samo. Bro, riba me zeza, bukvalno. Taj bre, ovaj čuvar konu bre, da uzmem i neredovi da ih hvatam ono ručno. Zagazim do kolena u plićak, brate, i samo vadimo. Stavim ga na malo i oni dalje. I sad mi je naravno otkačio pada. Ja, što bi bilo da stavim crva ovde, a? Earthworm crv. Ima kasnije da se kupi, pa video sam da ima nešto, aksesoris kao bla bla bla, ono, ima neka fora. A neće crvo, no? Pazi, sad izlačimo šta god da se zakači, ono, nema priče. Evo ga, kandidat ovde. Kandidat broj 1. Smallmouth bass. Dobro. Ljude, mora dosta da se grinda da bi se kao ono level. E, ajmo na drugu beše ovde lokaciju, se pomerimo samo malo s ovog mesta. Mi smo tu, ajmo na dvojku ovde pored. Mislim, to je isto tu, samo sa druge strane mosta, vidite. Ovako malo, čisto on. Što lepo izgleda ovde. Vodeničica, hop. Dalje igra neko Russian Fishing, igra je Ondrej, malo pre baš pominjao to. Ćao Red Store, pozdrav. Pare nikako da zaradiš. E, pazi, meni izlaze poruke dole koji je
na serveru uhvatio koju ribu trenutno? Znači... Kod ga pre otkači jebot. E, ovo je nova. Bluegill, vidi ovo. Ovo je nova. Evo je. Liči malo više na onu plavu. Fishing net, što ovo znači? 10 od 30 riba, kao šta? Treba da uhvatim. Mislim, 3 sam prodao, zato ima samo 7 ovde. Ili... 15 kilo, svašta. Dobro. Ovde ima, znači... Kamen. Som, ljudi. Catfish. Brown bullhead. Liči na soma. Ne znam šta mu dođe brown bullhead. Količi na soma. Ako neko zna po naški kako se zove riba, pišite. Cverglan je to, kažu ljudi. Aha. Patuljasti som. Vidiš ti podvrstu, brate. Zdravi, nemoj ove somove ko mi, brate, od 50 kila, ono, što ti pojede nogu, ono, celu, kad se kupaš. Ovdje ima svašta u ovom delu ovdje, evo. Ćemo manje zabacimo. Ali svašta možda naleti ovdje, evo. To opet onaj plavi skot.
vidio, vidio, tačno preko nje ide. Evo. Ona ne vidi, brate, mili. Ona ne vidi ovaj vrhunski mamac. Imamo novu ribu. Nemamo novu ribu, šteta. Videli ste, nešto novo je to bilo. Nešto novo crvenkasto. Da se računa ovaj gnjurac, brate, da ga sabalimo. Halo bre. Halo milicija. Šteta. Kakve su ovo čorek s ribe. Malo baguje kad se izloči ovo, kad krene. Ovo isto, ovaj bas, dobro. Jebi ga, ja ga cimnem na desni klik, ono kad zagrize, kao da ga bolje zakači, ali solidno su uradili random da bude u igri, nema baš ono garancija da će da bude tako baš ono. Da li imam da kupim Bloodborne-a, brat? Ja bi prekupio Bloodborne-a, brat. Ali da je 60 FPS-a, brat. I da ima PC verzije. Nemam za sad ništa, u stvari provjerit ćemo još jednom u šopu, ali ono što sam gledao, ja mislim da sam samo ovo što već imam kao je bilo, nemam pojma, sad ćemo da imamo. Mislim, kapiram da od ovih para što imam, da mogu nešto pametno da uzmem čisto da bi pospešio malo ovo. Evo vidiš kako baguje. Prekine pa ga ponovo izloči ono. Znači shop. Pa i sad ovako. Ovo su paketi. Paketi kažu. 3 lures for third level. Znači ovo je za treći level. Ne mogu da koristim uopšte ovo sad. Pošto sam čmelja, brad. Fishing setovi. Ovo isto ne mogu ništa da koristim. A košta... 16 miliona minjona, brate. Dobro da ukucamo neke kodove, nešto, da ukucamo neke pare, brate. Možda kupimo sve ovo, da vidimo kako ovo radi. Uzmemo ove spinning pro za jebancije, nešto. Čamac kupimo odmah, gliser. Idemo na onu poslednju lokaciju. Jel ima na neka fora da otključam nešto? Obzirom da ću ovo samo večeras da igram ovde na kanalu. E, ovde imamo ovako. Ova dva štapa su free, a to su oni štapovi koje već imam. A sve ostalo je crveno, što znači da nemam dovoljno para. Mogu da sanjam nove štapove. Ali... Pazi, ovo 1900, idi dobra ga. Ovo beše imam. Ali ovo sledeće ovde već vidite koliko što... Soma 2700, 4 soma, 5 soma, 6500, 8, 10 soma, 12 soma, 15, 20 hiljada do... Jer ovo realno kao u real life-u da mašinica košta 20 hiljada dolara. Mislim, ja ne verujem, brate, da to toliko košta. Ljudi koji se bave pecanjem, koliko koštaju, da kažem ono, besan štap i besna mašinica? Koliko može da košta ovde u Evropi love? Taj rad da kupim dinamit, bro. To mi je najeftinije ono. Dignem sve u vazduh, natovarim ribu i odem je.
najlon ovde. Evo ga plovak. I na primjer ovaj sledeći imam pare, ali je za drugi level i neće da da. Znači, bukvalno čovjek mora da sedi i da čekiće, da tuče igru do drugog, trećeg nivoa, da mu se malo ključa nešto ovde više. Ovde isto. Ovo je za treći level. Najjeftiniji kao. Jel imam ja ovaj pol float? Sportski ništa. Ovaj pampur ništa. E, evo ga sinker, ovaj što za dubinsko, ono. To je taj 137, ali ovo je 29. nivo bura za ove kad pecaš na Maldivima, ono. E, ovo je čuvarka ovde, vidi ovo. 25, ali mora da sam peti level. I onda mogu da ih trpam tu, kao da budu u vodi žive. Big fucking deal. Kuke. E, ovo, na primjer, mogu da kupim. Ali ne znam koja je razlika. Size 10, aha. Znači, veličina desetka, a ja imam na svojoj opremi ovde. Šestnaesticu ovde imam. Pa da probam ovu... Da probam da stavim manju kuku, jebote, a? Ili to možda nije baš tako dobra ideja. Shop. Znači, 16-icu imam. 12, 10, 8-ica. Ako uzmem 10-ku, onda znači ono... Onaj sitniš mogu da kebam, jel? Plus što može da se ono vrlo lako otkači i to sve. Ne znam šta ću postići time. Evo su mamci ovde. Lebac. Crve imamo. Ali, evo ga, kvasac ovde ne može, već mora drugi nivo. Kulja isto, šta je već ovo? Larve, treći level. Kakav je ovo krompir, brate, šta je ovo? Sir. Jel realno da ljudi pecaju na sir, brate? Kukuruz okej, ali sir. Why the fuck cheese, man? Voćke, muva, na muve smo pecali mi. Ono kad uvatiš obada, onako masnog, pa ga nakačiš, ono, i na ove barske. Vilin konjic, kako smo ih zvali. Skakavci, da, skakavac je bio isto. Skakavac je zašao u rukav. Nema ovde, znači za mene, praktično prvi uvodni deo igre mora da se štakoriše, ono, da se smrdi jako. Nema lakih poena. Evo, bukvalno sledeće ove varalice, vidite kakve su. Sa ovim repićem. One su petica, ali zahtevaju četvrti level. Znači, što kažu, to što imaš, što ti je, ćuti i vozim. E,
E, s tim da sad mogu da stavim i hleb. Ajde da probamo na hleb, da imamo što ćemo da uhvatimo. Mi se čini li to napolju sevnulo? Ne čujem ništa. Not Anderson. Brže Dark Soul da kompletiram nego ovo. Ha? Istina. Ima tu istine. Ovo je ova što me zajebala. Ali kako se ne da, brat. I opet sam probao da je cimnem, da je zakačim bolje, ali... Ta crvena, ono. Ko još kupuje gliste? Pa, ako je zdravo zemlje i to sve, ono, ima, brat. Zavisi gde si, šta si, ono. I to ti je isto pokazatelje, ono, koliko je zagađenje, ili veće ili manje. Da se. Gde si, Vanja, poza? Prilagođena situacija? Ha! To je što je, buraz. Ne biram mnogo. Što kažu, samo da je mir, tišina, ladovina. Zdravlje na prvom mestu. Jebeš sve drugo. Ajmo da vidimo ko je srećni dobitnik danas. Ovo smo već uvatili. Ajde vidimo, na hleb. Hoće li na hleb tu nešto da prođe, a? Ih, vidi kako lepo ide, ono, sam. Samo što je plitko. Možda se nešto i zajeba, ono, pa ga ćapi. Smara, brate. Kvari mi igru, brate. Ajde ti, crvenko. Ajde. Aj, jebem,
kurac. Otkači se. Otkud zubatac u Savi? To je pitanje. Šta god, ne bunim samo. Šta god, daj, ono samo... Grinding. Izlače ljudi ribu sve vreme, iskaču ove notifikacije, levo, vidite. Ima ljudi, igraju, već imaju opremu, sigurno i to sve. Mada ne znam, kažem, ne znam da li je ovo finalna verzija igre ili neki early access, ono, iskreno. Opa! Ova mala gadina, opa. Ništa. Sad bi trebalo da se me dobro zakačio. Brate, kako? Sam krenuo da izločim napolje i... Mislim da ove ribe čituju, brate. To mi je onako... svež utisak. Poslednjih par minuta. Čukarički rukavac, brate, nikad čuo za to. Što se tiče same ribe, ja u Beogradu, ono... Nigde ne bi seo u restoran kao da pojedem ribu, ono. Upravo iz tih, razloga, ono. Što je ovde sve u BG-u, sačuvaj Bože, ono. To što su peca, brr. 2 miliona ljudi Kenja, brate, ovde. Reciklaža, ono. Evo ga. Ajde, bura. Ovo mi treba za kolekciju, njega nemam. To je ovaj. Taj crvenko. Te bre, izvuci ga napolje bre, ono. Koja... Menje bre, ovo sranje. Seti njuz, šta bre njuz, mrš. Vidi ova bela, brate. Ako ništa drugo, bar se vidi gde je, šta je ono. Kako lepo spinuje, a? Mogli bi da pređemo na drugo mesto. Hteo sam ovog crvenog da ćapim, ali ništa od toga, ono.
Vidi ga. Sad bi skočio unutra, brate. Iznervirao sam se. Treće mesto. Ajmo. Treće mesto, kaže, malo smo se pomerili. Nisam više tamo. Sad sam ođe. Kakva su ovde dešavanja. Išo, ovo je malecki. Malecki se ne da. Dobar. Nema, to je što je. Nema tu mudrosti puno. Da kupim ništa ovde više. Ne mogu da kupim, ne mogu pen da kupim zato što nemam level. Treba budem drugi, treći level da bi uopšte mogao da počnem da uzimam te bolje stvari. Znači, ovo je neki uvodni grind, da kažem, koji je najdosadniji, verovatno. Plus, nemaš ni ove lokacije i to sve i... Evo, evo. I zato mi nisu jasni pojedinci koji dolaze i to, znači, uvek ovo ono, a i sami bi grindali kući ono 5 sati pre nego što bilo šta bitnije urade. I zato mi cela ta priča, ono, kao naš, lagano, brate, mili, niko nije seo odmah i Yellow Perch smo upecali ovo, već do sad nismo. Niko nije obrnuo igru za 2 sata, evo. Mislim, moje je samo da pokažem da vidite na šta liči igra, ako se vama svidi, jer ja nisam, da kažem, game pecaraš, ono, u tom smislu, ali ako se vama svidi, što da ne. I da ispoštujem ljude koji su mi bacili ključ za igru, ove developere. Lepo s njihove strane. Znači, ja sam čisto tu informativno za vas, da vi vidite šta i kako je. A da li će ja da upecam 50 riba, 10, 100, to meni nije ovde bitno toliko. Još jednom da podsjetim, sutra 19 časova krećemo mega giga spektakl, ono, šibam u walkthrough filmski The Last of Us Cats remake-ovan na PlayStation 5-ici. A na kraju ovog streama ćemo da uradimo jedno dobro delo, ono. To ću da vam kažem i pokažem. Ima. Može. Mislim da ovo neće moći da se izvuče. Nisam ga zakačio valjano. Da. Nisam ga zakačio. Idemo na drugu lokaciju, samo da izvučem još ovaj jedan.
Pa mislim, nije puno grind, zavisi šta ti je puno. Ono, neće sigurno da naprave... Ovaj, neće naprave sigurno igru u kojoj ćeš sve da vidiš za... za 3 sata, kao znaš. Otvoriš sve sadržaje i kao ono... To onda, mislim, što su pravili igru, ako ne možeš da igraš duže, ono. Nego su napravili da moraš, ono, baš da imaš karijeru da bi došao na one lokalitete koji su kao OMG, jel? Mislim da sam je zakačio. Možda i nisam. Četvorka, ajmo ovde. Ovde nismo bili, a? Nismo. Zanimljivo. Ajmo recimo ovako. Sad ću zakačim preko negde u... Malo daleko. Približim malo. Opa! Ovo je neki... Što kad završim? Može isto vreme. Ovo je isto jelo perch. Dobro. Znači tamo... Više ovde levo ovako. Pošto je tamo neka podvodna stena, videli ste ono, kad privučem. Ali mislim da mi je ovde čisto. Sad će mi levo. Da, ovde je čista dubina, pravac. Evo ga. Pi, koja šteta jebote. Baš me interesuje šta ta crvena. Aligator. Moguće, ima njih. Evo ga, crvenko tamo u pozadini, vrate, kako ono. Moguće da je on prevelik za ovaj set koji imam. U smislu da ne mogu s ovim da ga izvučem, prosto. Pošto sam sad baš gledao, ono, tipa da ne bude prevelika brzina izvlačenja, znači tu negde... Da kažem, do 50%. Uj, jebote, evo ga, evo ga, evo ga. Evo. Znači... Ajde, ajde! Bro. Jel to prvi? Soaky salmon, znači... Losos, konačno. Jedan losos u kolekciji, eto odgovora. Eto, odgovora na pitanje šta je to. Evo ga. E, moj. Salmon. $17.30. Znači, bukvalno još 13 riba treba navatam da bi
postao drugi nivo. A na trećem nivou, kao tek konkretno, možeš malo da kupuješ više. Ima, sediš, brate, da čekaš ovde, se ustereš, ono. Ali, bukvalno. Mislim, obzirom da ja ne igram ovakve igre, meni se sviđa, dobra igra, ono. Naravno, sad, ko se bolje razume, taj će, ono, efektivnije to da radi. Evo, izašla neka poruka da je lik upecao nešto, tipa, 1,6 kg, ono. Ajmo. Otkači se. Ajde, buraz, gledaj kako... Ljudi, ovaj mali, evo... Kako uleti tako ispred, preko reda, što bi rekli. I zajebe mi sve, ono, evo. Kakav bezobrazluk, ono. Pazi, ispod mene jebote. I opet isti ovaj mali smarač. Mislim da ne može, samo malo. Ne može. E sad. Float depth 0,50 metara. Znači pola metra. Ako je stavim na, recimo, metar, ajde da kažem.
Znači, na metar, pa da vidimo da li je to dovoljno ili treba još. Tu ćemo negde bliže da ga zabacimo. Brate, mili. Malo je metar, možda dva. Recimo dvojku. Da probam, ček samo da vidim. Možda će nešto da se zezne. Opet ona mala žuta, možda uleti, brate. Neće. A recimo dva metra. Slabo kume. O, možda i nije, pazi. Nosi voda ovamo, mora bacim skroz desno u stvari. Da, skroz desno mora bacim. Ovako. Tamo. Jer ide na levo, nosi voda. E, pa i sad ovo. Ovde. Stavim ga na sredini. Pustim ga i sad ga voda nosi. Evo vidite. Vidite kako se iskrivio najlon u stranu. Zato što se kreće ono sve. Samo što i dalje to nije ta dubina kao ona varalica, što ona pada baš dole, ono, ozbiljnije. Ali ajde vidimo da li će nešto na 2 metra da trgne, ono, na lebac. Kako to misliš, Sub-Zero? Mislim da to što ti pitaš su se ljudi pitali verovatno pre nego što su izašle te konzole. Ako misliš na PS5 i novi Xbox, kad su izašle, tog trenutka si ti mogao konkretno sve da vidiš, ono, i performanse kakve su, šta može da gura, na koliko frejmova. Tako da mislim da su odgovori odavno tu za ovu generaciju konzola. Ništa. Recimo... Pazi, 2,5 metra je najveća dubina. Više ne ide od toga. Ne ide više od toga i ovde, na onom prethodnom tamo mestu, možda smo i mogli, ali ovde bojim se da ne. Ono jedva do trave dopire, vidite. On mora da ispod trave malo siđe još kao. Ali ovde ima ovih lososa, jebiga, crvenih.
dublje, ali on. Jel grizu grčevi, vrat? Grčevi su tamo u dublje. Da li mogu na kukuruz? Mogu, ali ga nemam. Ne mogu da ga kupim još. Nisam izlevelo dovoljno za kukuruz. Za tu vrstu municije. Imamo hleb, samo crve i varlicu. Evo, ovaj grize sad, znači, a koji ne zagrize? On je majmun, ono. Gledi ga, gledi ga. Gledaj ovo. Gledaj ovo. Trčao malo pred ispred branika sve vreme i sad ništa, ono. Kako čovjek, brate, da posle se ne nervira, ono. Sa ovom opremom koju imam, ne može dublje od 2,5 metra da ide ono, tako da moram ovu da uzmem, da je bačim i evo ga, prvi kandidat je već tu ono. Evo ja sad idem dole, a oni gore plivaju, evo te. Ova igra stvarno troluje ono. The game is actively trolling on. Fish broke off. Broke off to znači da mi je kinula mamac. Zabacujem, zabacujem. Gde si, Siko? Pozdrav. Nisam je dobro zakačio. Jer u trenutku kad ona zagrize, istog sekunda ti moraš da klikneš desni klik, da trgneš ono da bi je bolje kao zakačio. Naprimer ovako. Ali za malo. Opet je nisam zakačio kako valja. Ajde.
Achievement Unlocked Pro, al za malo. Ovde beše nismo bili, a? Mislim da ovde nije tolika dubina, mada jest, nije da nije. Definitivno ono zavisi sve od dubine. Ne mogu da mislim posle kad imate 10 ono vrsta štapova, mamaca, varlica, ko čega, ono, pa onda te druge ribe, ono, udice, ovakve, onakve. Magnet Fishing Simulator, bit će. Po džubrištu, brate. Po deponijama, ona. Da sam ovog maleckog zakačio. Pijemem ti. Ovo isto bio neki nov. Do sad ne vidim. Šteta. Posle se ide, da, na... Nije zakačena, dobro, Pantiću. Nisam odreagovao u pravom trenutku. Znači, kad zagrize, moraš desni klik brzo. I onda na levi da nastaviš da namotavaš. Povremeno, lagano. Ali ako omašiš ono kad zagrize, evo, ako to ne uradiš, a ja ne znam, ne vidim indikator da li sam dobro uradio ili nisam. Razumeš? To su tajne zanata. Buć. Samo šteta što ne možemo da vidimo druge lokalitete koji su, kapiram, zanimljivi, ono. I sigurno izgledaju lepo. Znači, samo ove mrtve Amerike, ono, su nam dostupne sad. Line, rod i reel, tri skale su iza mene ovde. Vidite, znači to isto pratimo, ono, da li ide u crveno, ne ide. Evo, čisto da se vidi. Evo ga.
ga motamo. Motamo. Evo ga. Vidite. Znači ono, kako kad je. Ne može baš uvek ono. Šta kaže ovde? E, to, brad, starog juga u jezeru. Da bude autentično, ali ovo nije Amerika. Ovo nije Srbija, to ste joj kažem. Ovo je Amerika. Tako da, ono... Ovde imaš čuvare. Pa kad dođeš sa prikolicom džubrata da baciš, oni te hapse, brad. Rangeri. Gde si, Kasper? Pozdrav. Evo ga. I kako je prošao ovaj malecki. Iza njega ga. Najgore što su ove žute brze ko munja, brate. Njih uopšte ne vidim, samo nalete, ono vuf. A ove veće su malo sporije, njih ono i možda vidiš. Da se spremiš da klikneš ono na vreme. Evo, sad sam optimalan, zeleno je ovaj indikator gore desno. Znači optimalna dubina i brzina privlačenja, ono. But the fishes aren't impressed on. Evo ovde nešto. Uf, vidi ovo. Vidi ovo, buras, gledaj ovo. Bukvalno ispod nogu sam je upecano. To smo isto u kolekciji naše. A, pazi, ima i akvarijum, aha, dobro. Gde piše koliko od koliko treba ribe još da upecam? 21 od 3, znači još 9 komada. Idi, brate. Šta bi s kamerom? Pa ništa, isključio sam da se vidi ovaj indikator ovde iza mene. Mada i kad uhvatim drugi level opet, ona... Ništa dramatično. Ide ništa i putanja nikad bolje, ono. Svašta. Svašta.
Nikad bolja putanja, nikad manje ono. U, evo ga, kandidat potencijalni. Udi ga, kakav je. Ali ne trza nešto. Nije se nešto ono baš... I njega smo imali. I njega smo imali. Bukvalno to je sve čima raspolažem. Kao što ste videli. Znači ovo ne može da se koristi na ovom štapu. Može na onom drugom, ali onaj drugi je za... za ovaj plić, za plićak. A plićak je beše bio, jel ovde bio plićak, a? Kod mosta starog, ili nije? Može ovde zapravo da, pliće. Ovde je pliće. I ovde generalno može. Evo, pazite šta je ovde riba. Ovde čak može i manje, recimo 2 metra, pošto je na 2,5 bila dubina. I ovo je sad. Vanja je pitao za gaming onu pauzu 3 godine. 3 godine, tad sam se ono posvetio nečemu i nisam imao vremena uopšte, ono, bukvalno. I kad sam se vratio normalu, posle sam ponovo ono, imao vremena i tad sam slapao novi komp. Slab. Ovaj štap me prilično razočarao, iskreno. Ništa tu... Nema tu sreće, što bi rekli. Ovaj štap se pokazao definitivno kao sigurica. Prosto tako je kako je. Ovo je me ko šotka, znaš, ono, sigurno je, vrate, tu je, prolazi. Samo je pitanje, ono, da li će da se otkači ili neće. Znači, zakačit će se često, da li ćete da izvučete ili ne, ali vi ga lagano namotavate i nešto uleti. I kad izlevelujete, eto, radost imam. U, pazi, ovde 2-3 komada, vidi ovo, 3. Odec. A daj, družina, me zezati imam. Pazi, riba ispred mene, gledaj ovde, evo, vidi ovo. Ej, bre, ispred mene, jebote.
marš. Znači, nisam stigao da prebacim kameru, već je puko, jebote. Neverovatno je. Ćao Filipe, pozdrav. Kad će boss da zagrize, brate, kad boss zagrize, ono... Kad boss zagrize, bešte. Ovo je neki keder, ono. Dobro, uvatili smo pravac, ono kao... Tude je prometno. Isti. Žuti perčevi, vrati, ima ih ono 6 miliona. Hiljadu žutih perčeva, a ne, ovo je base. Smallmouth base. Više opcije kad upecam ribu. Druže, ono, gledam da je izvučem, ono, to je za mene uspeh već, ono. A kako je krenulo sad? Krenulo sad, eto nas na sledećem levelu, evo. Još 4. Ali ono, brate, što ga zabaci. Ko da sam ga ritno, ne znam koliko ono. Vraćanje daje više XP-a, pa sumnjam. Evo, to ćemo odmah da... Mislim da, dobro, ovo je svakako trebalo da se desi sad. New level 2, skill point, pozdravljujte. E, sad ćemo da vidimo... Ajde da vidimo sada, konačno, šta se desilo. Kakva revolucionarna promjena se dogodila u šopu?
Ništa, ništa. E, sad mogu da kupujem... Evo vidite. Imate ozbiljniji... Ozbiljniji najlon. Ovo je Sakura. Mono. 2.20 možda vuče. Kupim to. Pa onda, ovde smo rekli ono što nismo mogli da uzmemo, a sad možemo, evo ovaj plovak ima ovde, znači. Pa onda recimo... Dobro. Ovde ne može ništa. Ovo, za ovo mi treba peti level da budem, basket. Ovde mogu kuke da uzmem. Sprout hook. I ovo isto. Naprimer. Sve u 3D imaju. Evo, tačno se vidi kao, vidite, za različite vrste, ono, mamaca i riba. Što se tiče ovoga, sad može i kvasac, ono. I ovaj grab. Može. A odavde nam se otključalo... Ovaj lepi mamac ovde. On je najlepši od ovih svih. Ovde nemamo ništa. Accessories. E! Accessories, to je neko pitao. Support stand double. Imamo signalizer. Dobro. Rod pod idi. I sada recimo, evo mogu da zamenim. Da kažem, ovo koristi i umesto ovog stavi ovo. Naprimjer, ovo ostaje sve isto. Mašinica ista ostaje. Eto, naprimjer, hajde da zabacimo jednom da vidimo čisto. Da prezalogujemo, a? Naroštilj? Slabo ćemo se najesti od ovog mog pecanja, ljudi. Slabo. Evo, ovde vidimo već drugačije kako izgleda ovaj mamčić. Mada funkcioniše po istom principu. Gore desno je ovaj indikator. I sad kad padne dosta dovoljno dole, pozeleneće sada. Samo da vidim kako funkcioniše. Ne mogu da mu provalim. Dubinu... Ajde da vidimo. Nikako da pozeleni ovo. Evo ga. A
on mora da bude, vidite, u pokretu, kao. Da bi imao taj efekt. Oje, ljudi, ceo jedan svet on za istraživanje. Ne znam kako se vama sviđa igra, ali ono, kažem, ja nisam pecaroš, ovo mnogo lepo izgleda i sigurno tu ima za istraživanje, sad videli ste, ostalo mi ova prodavnica, šta sve nudi. I još jednom da se vratimo, evo da vidite lokacije. Znači, ako imate živce, jel, da cepate ovo, možete, ovo je prva lokacija, Jackson County, United States, pored toga imate... Gde mi ne možemo da priđemo sada, evo, treba mi treći level za sledeću lokaciju, pa za Slovakiju 7. level, Kill Canal 14. level, Jezerovo u Rusiji 22. level i Tajland, ono gde pecamo, ko zna šta, neko reče sabljarke, 27. level, eto. Dobro, naravno, tutorial je tu i to sve, 20 eura košta sada igra na Steamu. Tako da ko voli nek izvoli, a ko ne voli, on nek dođe sutra uveče, mislim, dođete svi sutra uveče, 19 časova, The Last of Us Cats remake-ovan na fazon dvojke, ja ga nisam prelazio do sada, meni će biti ono mega doživljaj, a nadam se i vama, igramo ga... A igramo ga na hard, nek ide život, ono, mada me nervira što ne mogu da nišanim dobro na joypadu, ali nije prvi put da se mučim. Igramo ga na hard sutra, tako da vidimo se u 19 časova ovde sutra, Last of Us PlayStation 5. Hvala na pažnji, prijatno večer.